Na početku nedeljnog popodneva da ćemo pričati o jajima japanske prepelice i evo našeg prijatelja Nikole Draganića ponovo u studiju sa nekim lepim vestima, sa svojim proizvodima koje evo predstavljamo i danas vama u emisiji. Pa kako ste, gospodine Draganiću, dobrodošli? Hvala vam na pitanju, odlično sam, bolje vas našao. Ja se ovde uvek osjećam kao kod svoje kuće, tako da još jedno hvala vam na pozivu. I uvek ste nam dobrodošli. Drago mi je. Već od nove godine dogovaramo ovu emisiju i pričamo o jednoj lepoj saradnji koju ste ponudili lokalnim samoupravama i već ste naišli na dobar odjek i razumevanje ljudi koji vode sektore poljoprivrede. Jeste, baš tako. Reći ću vam da krenem iz početka. Moja zamisao je bila da aktiviram ljude da se pridruže našoj akciji. Naime, na mom sajtu draganić.rs ljudi mogu da se prijave i da podrže akciju, da utičemo na državu, da država kupi ove inkubatore i da pokloni najugroženijem stanovništvu. Ja sam gledao malo budžet Ministarstva poljoprivrede i izračunao sam da za kupovinu 10.000 ovih inkubatora je potrebno da država odvoji, verovali ili ne, samo 0,15% svog godišnjeg budžeta. E sad zamislite da 10.000 domaćinstava dobije po jedan ovakav inkubator. A sad ako me pitate zašto će njima taj inkubator, pa oni bi mogli da proizvode ne samo te prepelice, kokoške, piliće, guske, patke i tako dalje. Tako da sve više ljudi mi se javlja da drži te prepelice, da pije prepeliče jaja zbog zdravlja, ali ja im savjetujem da kupe inkubator da ih sami izležu. Kažem, mogu bilo šta da izležu, da naprave, da imaju za svoje potrebe višak da prodaju. Tako da bi onda u jednom trenutku višak tih petlova mogli da zakolju i da pune zamrzivače svojom domaćim pilićima. Znači, i ne ugrožavam proizvođače pilećeg mesa, zato što, nažalost, mi uvozimo pileće meso. I taj odjek ima efekta. Preko 5.000 ljudi se već prijavilo. Moja zamisao, moj cilj je 10.000. Čim budemo skupili cifru od 10.000, ja ću da se obratim Ministarstvu poljoprivrede, odnosno ministarki. Ja sad čekamo da se formira vlada, ali ako ostane, ja bih stvarno priželjkivao da ostane gospođa Jelena Tanasković, jer ona je žena koja je radila u Ministarstvu financija, ako ništa drugo, a ja sam diplomirani ekonomista, tako da mislim da bih ja vrlo lako mogao njoj da objasnim da je ovo korak u pravom smeru i da je ovo jako dobra investicija za državu. A sad, dok se to ne desi, ja sam uzeo da se obraćam lokalnim samoupravama i gradovima, da bar subvencionišu ove inkubatore. Zanimljivo je da ima negde oko 5.700 ljudi koje je podržalo akciju na tom mom sajtu draganić.rs, dosta njih ima i Šapca iz okoline. I ja sam se obratio i moram da iskoristim pre svega da se zahvalim Jeleni Berić, koja radi u odelenju za poljoprivredu, ja nju ne znam, i ona mi je rekla da ste dobili novog načelnika po imenu Milutina Stojinovića. I on je čovek prihvatio saradnju, prihvatio tu ideju kao dobru ideju i obećao je da će od 2025. godine da određena sredstva budu odvojena za te naše inkubatore. Ja moram još minut jedan da mi ne pobegne misao. Prvo, ja moram pre svega da se zahvalim Dušanu Katiću. On je moj jako veliki prijatelj i on prati godinama naš rad. I on je meni i moralna podrška i kad malo padnem i bio sam čest gost u njegovim poljoprivrednim emisijama i donekle i ovo njegova ideja i on je taj vetar u leđa koji mi daje. Ja sam, s obzirom da se ti inkubatori proizvode u Lučanima, u Guči, ja sam se obratio i predsedniku Lučana, Milivoju Doloviću.
On je i bio i video je kako to sve izgleda i kako to funkcioniše i oni su, njima je jako drago da baš na njihovoj opštini se proizvode ti inkubatori i njegov pomoćnik Milija Milenković mi je obećao da će, od ove godine oni subvencionišu sa 50% ove inkubatore, čak su mi ponudili kakva god mašina ili šta god mi je potrebno da pojačam proizvodnju, oni će mi to subvencionisati. Isto tako, to je inače prva opština koja je podržala ovu akciju, odnosno ideju. Tako je. Prvi grad koji je podržao, to je grad Čačak. I oni su, zahvaljujući Draganu Štavljaninu, predsjedniku Komisije za podsticajna sredstva, oni od ove godine daju subvenciju od 60% za kupovinu mojih inkubatora i mojih kaveza koje prodajem ne samo za prepelice, nego i za kokinosilje. Mi ćemo danas pokloniti jedan inkubator i nekoga zainteresovati da uđe u proizvodnju. Tako je. Upravo zbog toga što dosta ljudi iz Šapca i okoline je potpisalo tu peticiju, ja ću da, što kažu, punog srca poklonim taj jedan inkubator, da može, nek se jave neko, ako već mogu da biram, nek se javi neko ko stvarno, to nije skup, to je 100 evra. Taj manji inkubator. Ima i veći koji košta 150. Ali, nažalost, ima ljudi koji ni to ne mogu da priušte. Ako ima neke porodice, neka višačlana porodica ili nekom ko stvarno ne može da odvoji, eto, ako ja mogu da utičem kome da poklonim, nek se jave vama pa da oni dobiju. Ovo je jaje japanske prepelice. I sad ćete vi nam objasniti koja je procedura, kako će taj neko ko dobije ovu nagradu i neko koga još možda zainteresujemo da se bavi proizvodnjom jaja japanskih prepelica. Zdrava konkurencija je uvek dobrodošla. Vi delite savete i želite da se što više ljudi uključi upravo u ovu proizvodnju jer postoji tržište. Jeste, tržište postoji. Ta zdrava konkurencija, ona je meni jako bitna. I ja čak nudim ljudima koji hoće malo ozbiljnije da se bave time, ko hoće od mene da kupi 360 prepelica sa svom opremom, da, jer, na primjer, 360 prepelica vama, neko nepisano pravilo koliko imate ptica, toliko evra čisto vam donosi mesečno. Ali bar tih 360 ptica ili više ko kupi od mene, ja mu nekoliko meseci otkupljujem ta jaja. Dok se taj neko malo nesnađe za tržište. Na tržištu, je li tako? Zato što ja to radim već 25 godina, ja znam kako je meni bilo. Mada je meni bilo mnogo teže nego njima, zato što nije bilo ni interneta, ni mobilnih telefona, nije bilo ničega. Sad je druga priča, sad je to mnogo lakše. Da objasnimo proceduru. Da objasnimo proceduru, otišao sam daleko. Vi dobijate kompletno uputstvo za upotrebu uz inkubator. Mi smo napravili, otišli smo korak dalje, pa smo napravili i video uputstvo. Gde vam je objašnjeno detaljno. Absolutno sve, je li tako? Detaljno, tako je. Vi dobijate tabelu kako se koje jaja inkubiraju. Zato što nije isto za guske, patke, prepelice i tako dalje. Znači može inkubator i za druga jaja, nije samo za japanske prepelice. Evo, ja sam danas doneo uz inkubator kokošije i prepeliče jaja, stavio sam ovu fioku zajedno da budu, ali mogu bilo koje jaja da idu. Samo što je razlika u koliko traje period inkubacije. Naprimjer, kod te prepelice period inkubacije traje, verovali ne, samo 17 dana. Znači, vi ste sad držali to jedno jaje u ruci. Da bi vi sad njega stavili u inkubator, izlegli prepelicu, ta prepelica porasla i snela jaje. Znači, od jaja do jajeta, neverovatno, ali samo 2 meseca je potrebno za ceo taj proces. Znači, 17 dana je period inkubacije kod prepeličih jaja, 21 kod kokošijih jaja, 29 kod gušćih jaja i tako dalje. Znači, vi bi trebali da stavite, ako hoćete da mešate, da se igrate, da stavite kokošije jaja i posle 4 dana dodate prepeliče jaja. Znači, i ta varijanta može. Jest, znači, samo treba voditi računa. Samo voditi računa. Ali tu sam ja, jer ja ovo volim, pre svega, ja ovo radim zato što volim. Tako, i uvek ste tu da podelite savete. Jeste. Tu postoji broj telefona za kontakt, ljudi se mogu javiti, dobiti potrebne informacije. E sad, prosto se nameće sledeće pitanje. Izlegle su se prepelice. Kako se hrane? Da. Koju hranu koriste? Čisto da uvedemo ljude u jednu zaista ozbiljnu priču. Najpribližnija hrana
za koju možete da dajete pilićima prepelica je koncentrat za koke nosilje, jedinica. Znači oni koji su već kupovali piliće pa tovili pilić, oni znaju, a ima to da se kupi svuda. Znači ja dajem malo drugačiju hranu zato što imam uslove, pa mi prave hranu, ali to neće da rade bez tonu i po dve i tako dalje. Ali najpribližnija hrana je jedinica za tovne piliće, daje se ta hrana, posle se to meša sa koncentratom za koke nosilje i posle prelaze koncentrat za koke nosilje, mada je, sad da ne dužim, ali dajem savete šta je potrebno da se još dodaje u ishrani, znači pšenične klice, pustite pšenicu da proklija, pšenične klice, voće, povrće, šargarepa, detelina, to je isto jako bitno da se dodaje u ishrani da bi se oni očistili od tog koncentrata i da bi pilići, nebitno da li su prepelice, guske, patke, bile što zdravije, što otpornije. Kopriva je jako bitna, pogotovo kod ćuraka, da se secka, da se kuva čaj, da im se i taj čaj daje i tako dalje. I koliko sam razumeo, kada prepelice snesu prvo jaje, ono ponovo može da ide u inkubator. Tako je. I... Naravno, oni su izgubili taj osjećaj. Prepelice nemaju nikakav osjećaj za raskvocavanjem i one, hteli ne hteli, morate da koristite inkubator, ali... Nažalost, zbog sve veće upotrebe herbicida i pesticida u poljoprivredi, mi smo došli do toga da i te kokoške iste jako slabo se raskocavaju. Ne kokoške, guska. Pa vi imate gusku. Ona godišnje snese 50 jaja. Vama ona, ako se ne raskoca, vi gotovo. Vi ne možete da dođete do novih guščića ako nemate inkubator. Sad možda gledalci su u dilemi i postavljaju pitanje zbog čega se koriste jaja japanske prepelice. Vrlo su lekovita, vrlo su zdrava. E sad, ovde vidim da sadrže gvožđe, kalcijum, fosfor i vitamine A, B1, B2, B6 i B12. Tako je. Pa evo, da bi ljudi razumeli, da bi im dočarao, na primjer, šta ste vi to sada pročitali, reći ću samo da imaju preko 8 puta više gvožđa od kokošijih jaja. Imaju 6 puta više vitamina B1, B6, B12. Jako su dobra za krv, za krvni pritisak, za srce, za stomak, za povećavanje imuniteta. Najbolje je jesti sirova, živa, i kura traje mjesec i po dana i za tih mjesec i po dana da popijete 240 prepeličih jaja. Mogu da se prave šejkovi. Koliko dnevno ide? Prva 3 dana po 3, pa posle po 5, pola sata pre doručka. Ja imam, pa neka mi se javi onaj koga to zanima, vama sam rekao pre snimanja da može da se prave razni šejkovi. Ima za regeneraciju čitavog organizma gde se koristi med i limun uz prepeliče jaje i to se, limun se koristi da bi se raspala ljuska, pa se i ljuska, verovali ili ne, jede, pije, pošto se raspadne, koja je puna kalcijuma, ali može i za sportiste, ja dok sam trenirao aktivno, jedna banana, šolja mleka, poželjno čak i kozije mleko, kašika meda i 5 prepeličih jaja da se napravi energetska bomba, pa da se popije. Mi nekako imamo otpor prema stvarima koje su nam nepoznate, a sasvim sigurno da su jaja japanskih prepelica, iako je poslednjih godina, evo i zahvaljujući vama, ekspanzija upravo tih jaja, stvaramo neki gard. Kakav je ukus prilikom konzumiranja? Ima li kakve razlike u odnosu, recimo, na kokošije jaje? Pa pazite, iskreno da vam kažem, meni je taj šmek koji ima prepeličje jaje mnogo ukusnije od kokošijeg jaja. E sad, pošto se ja već 25 godina bavim, pa već ja, verovali ili ne, po boji jaja, prepeliče, kad bi sad razbili, ja mogu tačno da vam kažem da li vi hranite samo koncentratom ili slušate moje savete pa im u ishrani dodajete voće i povrće, to se vidi po samoj boji žumanceta. I vi kad popijete jaje, prepeliče jaje koje je čišćeno od koncentrata, vi to, nažalost, ne možete da osetite kod kokošijeg jaja ako niste od bake sa sela uzeli ono kokošije. Mi smo sada pričali o nekim bolestima gde su jaja vrlo efikasna, ali i potpuno zdravi ljudi mogu da konzumiraju jaja čisto zbog imuniteta ili neke preventive. Pa ono što ja savjetujem je u stvari da ljudi uzimaju preventive radi. Jer meni se, nažalost, javljaju ljudi koji već hvataju se za slamku, gde
gde ne mogu, nažalost, ni jaja da im pomognu. Jer ta jaja nisu čudotvoran lek koja leči sve bolesti. Ali mi da podignemo naš imunitet, naš telo će samo da se bori sa raznim bolestima, pa čak i prehlade i tako dalje. Evo sad prilike da nekoga nagradim. Ukoliko želite da se bavite proizvodnjom jaja japanske prepelice, ukoliko želite da vam savetodavac ili mentor, kako se to kaže danas popularno, bude Nikola Draganić, onda se javite. Ili na broj telefona 341077 ili na Facebook stranicu Nedeljno popodne TV AS. Javite se i vrlo rado ćemo vam pokloniti ovaj inkubator i evo, jaja za sam početak, pa ćete vrlo brzo, za 17 dana, ako sam dobro razumeo, videti prve rezultate, prve efekte, a već za 2 meseca imat ćete i prvu turu svojih proizvedenih jaja. Sve sam dobro apsolvirao, slušao sam pažljivo. Tako da, hvala ti što si odvojio vreme danas za emisiju, što si nam doneo ovaj poklon i verujem da će biti zainteresovanih ljudi još kada napravite dobru saradnju sa Odeljenjem za poljoprivredu grada Šapca, eto vas češće kod nas, ali verujem i više proizvođača ovde sa naše područje. Hvala vam. Ja bih stvarno voleo, nek se ljudi jave, nek pitaju, nek nije važno od koga će kupiti inkubator ili od koga će kupiti ta jaja ili krenuti. Ja sam stvarno otvoren za svaki vid saradnje i za svaki savet. Evo ja ću reći broj telefona Nikolin, pa možete da pozovete uvek za bilo kakvu informaciju, da li po pitanju konzumacije jaja, da li po pitanju same proizvodnje, 069-19-99-069 ili se javite nama, rado ćemo vas spojiti sa Nikolom i dobit ćete sve potrebne informacije. Evo Nikola reče, 2,5 decenije se uspešno bavi proizvodnjom jaja japanskih prepelica i koje je sada tržište, neče, pričali ste mi da je Beograd onako bio prednjačio uvek. Jeste, i dalje. Da, i dalje. Do 2 miliona stanovnika i više. Da, i dalje, ali samo to da kažem, vadi ga to stanovništvo. Tako je. A kakva je situacija u vašem kraju? Konzumiraju li se jaje japanske? Pa konzumiraju se zahvaljujući meni, zato što su čuli i za mene i šta radim, kako radim, tako da, mislim, bez lažne skromnosti, zahvaljujući meni se pije. Inače ne bi. Oni, što vi kažete, u tim manjim mestima, oni, šta ja imam od tog malog jaja, daj ti meni veliko da ja mogu da se najedim i tako dalje. U stvari, to se uzima kao lek, a ne da bi se čovjek najeo. Evo, pogledajte, ovo jaje sadrži 3,2 mg gvožđa, 0,5 mg kalcijuma, 2,2 mg fosfora. Tu su vitamini A, B1, B2, B6 i B12. Nikola, hvala na odvojenom vremenu. Hvala što ste danas bili gost naše emisije i verujem da će zaživeti u narodu i u drugim lokalnim samoupravama ova priča, odnosno ideja koju ste želeli da podelite. Da će Bogu hvala. Evo, toliko što se tiče priče o jajima japanske prepelice. Još jednom pominjem broj telefona Nikole Draganića 069-19-99-069. A sada pogledajte koje nam to preporuke stižu iz vulkana.